jedan video na mom kanal. Ovog puta igramo Fortnite za mlađim bratom, tako da brzo živite sa lajkom jer imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zapitate like, subscribe i uključite sve. Idemo sa 3, 2, 1. Ko uspite kad piše hashtag jesam. Hvala vam puno od srca, a mi sad idemo u video. Protiš od ovaj pamfleta. Šta je ovo obala? To ga događa onoliko s onim prćavcem. Opet 9. Ala! Nubolan! Što je ovo bolan? Ideš, e! A, ja sam ga naoko na kraju! Ajde se javiti još danas. Alo? Pa nemoj se derat. Balan, neće se derat, ajde. Pa od kad ti ovako igraš Fortnite, nismo ga igrali, ima 5 godina, brat. Kakav monitor? Onaj Odyssey G7. Novi monitor? Pa ja. Od koga? Samsung. Opala, brale moj, opala, a. Sve se nema. Al brate, nije svako nikad igrao, šta je ovo? 40 herca. Ozbiljno, 240 herca! Brate, to je duplo više nego što ja imam, brate, trebao bi ja se to nabaviti. Pa imao ja 144 herca, promijenio na 240, buras, znači kidalica, monitor imam već 2 tjedna. Znači, preporodio se. Monitor, znači da monitor drugo dječe. Pa da, ali dobro, buras. E, vala, brate, svaka ti čast. Ja tamo gledam te video, znači, ne vjerujem, ali ne vjerujem kako igraš. Nije samo to, nego je odaziv slike, znači, jedna milisekunda. Znači, nema lagova, znači, nema ghostinga, znači, brutalno koliko je clear. A ja? Krivljen 1000R, znači tako gaming monitora ne moš naći. Pa ja si preporodio koliko je brutalan. Dobro. Znači monitor ti je QLED, što znači da je kvaliteta slike, znači brutalna, boje su brutalne. To je toliko da monitora uzijet ću ja sebi taj, da me ne zovu da sam nubiš. Pa trebaš ti nabaviti, jer si nub u Fortniteu, trebaš ti bit pro ko ja. Može. Aj uživaj mi, ali sad si me prekinuo u gameu, taman igram ovaj Fortnite. Ajde, ajde, čujemo se. Čujemo se, uživaj. Ajde, bokić, bobok. Jes budalova i ti neks, znači ne dam mira da uživam igrajući igrice na ovom brutalnom monitoru, jo. Tri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Fortnite sa mlađim bratom, tak da brzo iskrbite sa lajkom jer imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1. Ko uspio nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ćemo jako vi ja ostaviti srce na komentaru. Tri moji, nemojte zaboraviti zapratiti jako van Instagram, u dolje vam se nalazi u opisu. Također nemojte zaboraviti i mene zapratiti, isto se nalazi u opisu samog ovog videa. Nemojte zaboraviti koristiti moj supporta creator kod u item shopu jer to će nam puno pomoći da radimo content Fortnite, tako da koristite moj supporta creator kod. Hashtag out, hashtag epic, kako već to ide, hvala vam puno od srca, a mi sad idemo u video. Evo nas nitri moji u samom Fortniteu, kao što sam i najavio, mlađi brat je sa mnom tu, tak da jako me pozdravi ekipu! Bok! I sad buš to rekao? Pa reci bok, jeste lajkali video? Bok! Jeste lajkali video? A, jesi čuo? Lajkaj ovaj video, znači slušajte ovako, prije nego što krenemo sa samom igrom, znači došla nam nova sezona, to već ima neko vrijeme, ali kad se ni igrao Fortnite, odlučio sam se vratiti Fortniteu, bit će puno Fortnite kontenta, jako ja ćemo puno snimat, pišite nam ideje koje biste voljeli vidjeti u Fortniteu, da nešto snimamo ja jako skrivače možda, a? Pišite u komentaru. Uglavnom, kupit ćemo novi Battle Pass, jako ja ću sad kupit novi Battle Pass, znam da ti imaš Battle Pass, nemoj ništa govorit, ti si sam se, inače Jakove sam sebi kupio svoj Battle Pass, opa, idemo. Jel jes Jakove? Evo ga, upgrade-a mi se novi Battle Pass, znači gled, grmilica, sad imam Tora. Vidi ovo, jel sam sad dobio neki čekić nego? Pa je ovo, ovo bi mogli koristiti, ovu neku sablju. Backblinge smo nismo ništa dobili, dobili smo dva nova neka skina, dobili smo ovu ženu. Joj, kako dobro izgleda. Dobili smo ovog klika i dobili smo ovaj glider koji je baš brutalan, tako da ćemo njega uzeti. Jakove, jel si ti spreman da igramo neki duo? Marko, a? Jel piše da imaš ovaj... Ovaj tu drvo, skin.
Vetopasa se zove Groot. Groot se zove Groot. Groot? Čekaj, sad ću vidjet. Kako se zove, koji skin? Čekaj. Ovaj drugo. Jo, što ima sve u Battle Passu, znači gledajte vi ovo šnitari moji, znači brda skinova. Sampling Groot. Ou, kakva je mapa, ovo jako vese, što je ovo, nova mapa. Kako su ovo rakete, šta je ovo? Jakove, šta je s tim raketama? Vidi, one landaju negdje. Ne, to su ti oni henchmeni. Kud idemo? Henchmeni, dobro, ali gdje idemo? Aj tu, da. Gdje? A tamo? Da. Dobro, čekaj. Je, ovaj tu. Tam. Dobro. Oni su ti henchmeni da može nas hucat. I možeš i undit za, da oni nas pomozu. Za, da može undikov je ubit. Hoćemo ovdje, Jakove. Majde. Aj, hoćemo. Ali oni se već pucaju tamo, već je neko tamo. E, ajmo onda ovdje doći, dođi ovdje. E, ne mogu sad. Ne možeš, dobro. Vidi, pa ovo. Moji si naš pustaj mjesto. I naš sam pump, Jakove. To je, ja trebam mjesto, ja. Dobro, i to ovaj charge pump, si čuo? Da. Dobro, čekaj, krešu se. Znači, ubio sam ga. Bro. Prolazim vo... Ne, nisam ga ubio, Jakove. Ja dođem kod tebe. Aj, dođem kod tebe. Čekaj, ubio sam. Imala. U, Jakove, ubit će me. E, dođem, evo me. Stižem. Jakove, šta radi? Ubiće me. Jakove, ubi ga. Ne, ubi ga, ubit će me. Okej, nisam ga pogodio. Dobro. Pogodio sam ga. Bro. Ajde, više pustite. Ma, on se sigurno kempo. Ne, ubit će me. Ubio sam ga. Ouu, ja sam ga snajpo. Ouu, Jakove, da si vidio. Jaaa, neš mi valja sve ust, Jakove, moji lijepi. Neš mi sve uzet. A ja, jesmo ga riješili, smo ga dobro. Znači, ovdje imamo neke tu pumpiće. Uzet ćemo. E, ima pump, stari. Jakove, vratili su stari pump, šta je ovo? Evo ti ovo, možda ćeš tjeti ovo. Aj, treba mi samo meći. Kako je ovo dron, Jakove? I to baca iteme ko prije. Dobro, Jakov nije vidio. Jakov, ima samo meći za pump. Za pump? E, dođi ovdje. Ima ovdje nešto, šta je ovo? Dobro, riješio sam neku misiju. Čekaj, evo ti pump, evo ti, izvoli. Au, šta je ovo? Daj, imaš dobar pickax. Dobro, čekaj, dobijamo puno od ovoga. Šta tu pada, Jakove? A nije, to je samo bez veze ovako postavljeno. Dobro. Ne, to cijem. Jakove, evo tebi ovo. Vidi šta imam. Vidi ovo. Skar imam. Haha, skar imam. Kako se to znašao? Pa evo, našao li, bacilo mi je iz ovog dropa gore. Gdje iz dropa? Iz dropa. Ja imaš možda šir? Nemaš. Ej, ajmo negdje, odi, dođi ovdje. E, dim, a dim dobro. Dođi. Dođi ovdje. Dođi. Opa, jesi vidio kako smo dobri. Uhuhu, neće nam niko ništa, čekaj. Dobro. Tako vidi kaj imam. Trebamo naši shieldove. Imam to. Opa, bravo. Imam ovo i ovo. Dobro, sam ja nešto. Evo tam do, evo ga. Koga? Ja trebam drop. Da vidiš. Dobro. Čekaj, idem gore, dođi ovdje. Imaš ovdje metke koje sam ja uzao. Imaš ovdje, e, imamo splashere, dođi, Jakove. Evo, dođem. Di si? Dobro. Dobro. Ovdje se čuje negdje čest. Pa da, ako mene ne. Dobro. Vidi, imamo ovo. Vidi, WC papira, svega ima. Jakove, vidi ovdje ribe neke skaču. Neke nunke kaj se dodaju. Nove. Ako aj sedi, tamo mi je drop nekam. Čekaj, ne mogu sjest, čekaj. Hoću pecat, ajde. Se pazit, okej? Dobro, pazi se, ali doći i ja sad, ajde. A
A vidi, ovo nema riba, šta je ovo? E, tu ti nije daleko i bliže mene je to. Dobro. Uj, pronašao sam neku ribu, Jakove. Ne znam. Neku light blue nešto, šta je ovo? Jo, ovo za malo. Pronašao sam nije. I dobio sam neki snajper. Dobro. Dobre. Ja sam se dole skliznuo. Čak da popim. O, Jakove, sad mogu skakat. Da, to ti je ono. Neka nova riba. Da, to ti neka nova riba. Meduza. Šta meduza daje? Jellyfish. Ona ti daje. Jel shield daje? Da. Dobro. E, dođem kod tebe. Ostajte, tu smo u zoni. Puce pobima, puce pobima. U vodi su. Daj mi samo za meće ovo. Mako. Samo friend pliva. Da, friend pliva. Pazi da ti ne stavi. Jao, Jakove, nemoj to radit. Mogu si mi dati za sniper metke. Pa nema metke one. Za ovo. A ove hoćeš? Evo ti ove, malo ti dam. Čekaj, evo ti, izvoli. Te metke. Da, mislim za ovaj. E, ovi ih pušaju. Ovi su neki... Ne, oni su nube. Dobro, pazi, nemoj tak pikat. Aaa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 
Spusti se! Ahaha! Normalan. Pucaj! Puca dik! Dobio 28. Dobro. Da. Dobro. Čekaj. Zapalit ćemo ga. To si ti promijenio nešto. Da, da, da. Čekaj, ovaj je umro. Ovaj je umro to. A to smo ostali jedan na jedan. Jako je brzo trči na njega. Bac, bravo. Ajde, ti s nama se bilo da ti mako. Dobro. Imam pravi pam bako s nama. Jako je, spamaj ga. Spamaj ga sa areom. Jao, jako je. Čekaj. Sad će nas ubiti. Ko mene ima... Dobro. Kombat. Ne, uči se me. Sam se sakri. Pa ne, on me vidio. Dobro, on ima materijala. Ja te hito. Samo pazim da te ne ubije. Valjda ću uspjeti. Nisam uspio! Jako je, moraš ga ubiti, umro sam! Jao, jesmo loši! Bravo, jako je, možeš ti to, možeš ti to, još malo, još malo, još malo, mrtav je. Loše, loše! Bravo, to, jako je, možeš ti to! Bravo, bravo, jako je, još jednom! Reloadaj, reloadaj. Nemo. Dobro, polako. Uspjet ću, uspjet ću. Sigurno. Hoćeš, hoćeš. Kad ti sleđa. Neee. Nema veze, jako je. A prvi game, dobre. Ajmo dalje, ajmo dalje. Šta je to? Jako je, šta je to bilo sad? Jao. Idem se brzo. Da. Dođi. Daj mi je pušk. Evo ti. Puška. I evo ti ovo. Hvala. Molim. Dobro, ovaj pan plavi je brutalan. Bravo, jako je, ti njih sve pucaš. Jesi ih prešeto. Samo široka jako je pod njima. Je li ide to, Jakove? Da. Dobro, nešto je plavo palo. Baš me zanima šta je to. Ok, dobili smo novi SMG. A onaj stari, ne laži. Dobro, imamo to. Jakove, još ih ima. Šta si dobio to? Jo, mogu ja to uzeti? Mogu ja to uzeti?
Ja sam prije našao da je ovo... Dobro, onda je to tvoje. A mogu ga ubit, ovog lika? Ne, možda se ubit. Možeš samo je dobro da mađe nastavi. Mako, imaš za... Evo, vidli su likove, jakove. Idu likovi tamo. Vodi. Idu, ko nas. Dobio je 9. Opet 9. Pucam. Idem ja ga ubit. Idem ko njega i ubit. Ma gle ovo, kako sam precizan. Dobio glavu. Sad ću ga ubit. Imam džan, sivi. Ne može. Opet dobio glavu. Opet. Dobre. A, ja sam ga naoko na kraju. Kako sam dobar. Jesi ti jako, sam dobar sa SMG, preprecisan sam. Au, Jakove, šta sam to dobio sve? Dobio sam novi snajper, Jakove. Imam snajper. Ovo je vjerovatno za Hellfish. Da, da, da. Čekaj, šta je ovo? To ono da mogu skakat. Ovo je brutalno. Pa Marko... Jako velik. Da, da, vidim, vidim da puca. Dobar, pucaj ga. Ne, ubio mi jednom ga. Sad ću ga ja ubiti. Jako je, pomogni. Aju men! Čekaj, ja moram ga srnika downa. Daj mi heal. Joj, može nekako. Healam se, healam se. Dobra, nema ništa radit, nema ništa radit. Okej, okej, pucaju. Meni treba pomoć, Mako. A to si ti. Daj, meni treba, Mako, pomoć. Dobro, dobro. Nokan! Nemam više meća. Ima još jedan, Jakove. Di, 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 di. Tu, kod nas. Di, ne vidim ga. Ovo je zona. Ovo je u zonu. Pa ja imam ovu, ne možem njih. Joj, mene puca. Čekaj, ja moram uzeti ovaj wood. Pa nam... Ja moram bezit, taj nemam puno. Nemam materijala. Ne dođe brzo. Ubit ćemo... Dobra, dolazim, jako je, pa šta da radim? Daj, završimo je za kraja. Dobro, čekaj, hila. Hilaću se. Jel ti sad uzvodnu tasku? Dobro. Ajde, hoće ovaj ić. Ovaj ne može umret od zone, a? Može, može. Dobro, di je, reci di je. Tu, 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 tu. Znači, ovdje, tu. Nije. Pazi, tu pucate. Jao, jako je. Pa, ti se već zone, ovo. Imaš ko mene heal, ako? Nemam. Tu. Samo što me, meni heal daj. Ne može. Jer ne može se uspjeti. Zato. Sad sam utav, ne može se uspjeti. Šutim. Ne, ubiti se. Za kraj. Ne znam šta radim. Jesu dvojica? Da, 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 dvojica su. Nema materijala? Ne, on ti bacio to. Daj. Vidi, ubiti. Ubiti. Ne. Ma ne znam, Jakove, šta je ovo bilo? Uglavnom, štiteri moji, skoro smo pobjedili, ja i Jakov, prvi odmah game koji smo ušli, skoro vinali, bili smo drugi, nažalost ja nisim u materijale da mogu buildat, a i svakako nisam igrao godinu dana Fortnite, tako da, dobro je bilo, Jakov je odličan, poboljit ću se puno, pišite dolje u komentaru, da mislite kako Jakov sad igra, ali bolje malo nego inače. Uglavnom, to bi bilo to od samog videa, nemojte zabraviti koristiti moj supporta creator kod u item shopu, Marko KC, Jakove, pozdravi ekipu, imaš ti šta da kažeš prije nego što pozdraviš, reci ti meni.
lajkajte video, zato nismo uspjeli da pobedimo. Eto, lajkajte video zašto nismo uspjeli pobijediti, da nam date podršku da snimimo još koji video i da stvarno pobijedimo. Mi se vidimo u sljedećem, a do tada, znate i sami, veliki. Pozdrav.